Portal Srbije danas. Gospodine Šapiću, zanima me samo da kako komentarišete napad na aktivistkinje SNS-a, s obzirom da su nosile obeležje stranke? Pa... A da opozicioni mediji nisu? Pa to je sad, znate šta, napad na bilo koga na ulici mora da se osudi. A to da li ste nosili obeleži jedne, druge ili treće stranke, to ne sme da bude apsolutno jedinica mere da li ćete nešto da osudite ili ne. Nažalost, smo došli u tu situaciju da postoje mediji, da smo se toliko podelili da kad se napadaju naši, onda jaučamo, a kad se napadaju njihovi, onda je to, jeli, ako im je kriv što su se šetali po ulici. I zato neću namerno da spominjem imena strane. Jer ukoliko želimo normalno društvo, ukoliko su nam puna usta nasilja, a evo, obratite pažnju, svakome je svaka druga reč nasilja, onda kad se dođe u situaciju da neko biva napadnut zato što podržava stranku, organizaciju, nekoga, neki klub, bilo šta, e onda ako to nisu naši, onda ćemo to da ignorišemo, jeli naći ćemo razlog zašto je to neko uradio, pa što si išao, što si obilazio, što si... Pa što ne napadnu one što ubacuju one flajere za picu kada ulaze u ulaz? Što njih ne napadnu? Pa i oni isto ulaze unutra, pa mu pacuju, pa... Što ne napadnu ove sektaše kada zvone po ulazima? Pa evo sad smo imali ovo ubistvo koje se desilo u Novom Sadu. Pa je li neko otvorio tu priču tih sektaških organizacija raznoraznih? Ne, to ih ne zanima. A Srpska pravoslavna crkva ih zanima. Tamo brane izgradnje Srpske pravoslavne crkve u Novom Sadu, a niko nije postavio pitanje kojoj organizaciji su pripadali ovi ljudi, ludaci koji su poubijali svoju decu i sebe. A to ne. Tako da, naravno da osuđujem, ali osuđujem svaku vrstu napada na bilo koga, bez obzira kojoj stranci i organizaciji pripadao, i ne sme niko na našim ulicama da se osjeća nebezbedno, a to što postoje oni koji dele na naše i vaše, u tome ne želim da učestvujem i trudio sam se zaista da na taj način, i trudim se da se na taj način ne ponašam.